Poštovani građani Republike Srbije, ovo je još jedno dnevno obraćanje poslanika Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine. Otkako je prekršen Ustav 15. marta i praktično izvršen državni udar, suspendovana demokratija, suspendovana skupština i uvedena diktatura, mi se dnevno obraćamo vama preko kanala Narodne skupštine. Ono što je ohrabrujuće da je negde preko 3000 novih ljudi na kanalu Skupštine i to je jedna dobra vest za sve nas. Znači, danas je počeo zasedanje Narodne skupštine koja će ukinuti vanredno stanje koje je uvela prošle sedmice. Ovom odlukom, odnosno vraćanjem, ukidanjem vanrednog stanja koje je bilo nepotrebno, od početka Skupština se konačno vraća u ustavni okvir. Prošle sedmice je Skupština povratila svoje nadležnosti, odnosno 44 dana pre toga nadležnosti Narodne skupštine su bile otete od strane predsednika Republike, predsednice Vlade i predsednice Narodne skupštine, koji su protivustavno upravljali državom. Demokratija je bila potpuno suspendovana, skupština stavljena van snage i to su teorije zove državni udar. Kada jedan čovek na sebe preuzme nadležnosti najvećeg zakonodavnog tela, to se zove državni udar. Mi smo vratili nadležnost prošle sedmice, ove sedmice treba da se vratimo u ustavni okvir. Očigledno je sada da je vanredno stanje potpuno nepotrebno uvedeno i da cilj nije bila zaštita stanovništva, nego je cilj bilo zastrašivanje građana, odlaganje izbora i suspendovanje demokratije. Diktaturu je lako uvesti kada je ljude strah, virus je iskorišćen za strah ljudi, ali je teško ukinuti. Evo sad vidimo da će to ukidanje diktature dugo trajati. Vlast svuda u svetu nema namere da vrati građanima njihove slobode. Zašto kažem da je virus iskorišćen, da bi se podigao strah? Moram da ponovim, i ovo ponavljamo već od početka ove krize, imamo jednu pandemiju straha, pandemiju histerije, gde su ljudi uplašeni i gde su zastrašeni da bi poverovali da se radi o nekoj velikoj opasnosti. Ovaj virus nije ni približno onoliko opasan koliko nas uveravaju globalni mediji. Na početku ove krize Svetska zdravstvena organizacija je predviđala desetine miliona mrtvih. 47-50 miliona mrtvih na svetu. Govorili su o tome da je ovaj virus gori od kuge, da je zarazniji, da je smrtnost ogromna. I šta se ispostavilo među vremenu? Evo, danas imate člana kriznog štaba, doktora Kona, koji kaže da je virus verovatno bio prisutan u Srbiji i u decembru. Znači, u decembru smo imali virus u Srbiji. Kako je moguće da taj virus koji je opasan kao kuga, koji je zarazan kao kuga, bio u Srbiji u decembru i nije izazvao katastrofu? Nismo imali ni vanredno stanje, ni zatvaranje ljudi u kućni pritvor, radio je gradski saobraćaj, život je tekao normalno. U decembru, u sred sezone prehlada i gripa. Kako je moguće da tada virus nije bio opasan, a sada smo se setili i imamo predstave dalje u Skupštini gde sve sede sa ovim bespotrebnim maskama i pravimo jedan cirkus od Skupštine gde se pretvaramo da još uvek se radi o nekoj ozbiljnoj opasnosti. Zatim, doktor Nestorović, koji je takođe član kriznog štaba, je rekao kako u Srbiji verovatno 50 puta više zaraženih nego što znamo. 50 puta. I ovo se negde slaže sa svim podacima u svetu da je broj zaraženih između 10 i 100 puta veći nego što to pokazuje zvanična statistika. Šta nam to govori, poštovani građani Republike Srbije? To nam govori da su priče o smrtnosti naduvane, da se išlo sa tim velikim procentima kako biste se svi uplašili i pomislili da će virus da vas ubije na ulici kao kuga, a u stvari smrtnost od ovog virusa je negde na nivou svih ostalih virusa prehlade i gripa, a to je negde oko 0,1%. I to će na kraju pokazati zvanična nauka. Imamo konačno i priznanje Svetske zdravstvene organizacije, koja je, nakon što im je predsednik Trump ukinuo finansiranje, zaključio da je u stvari Švedska najbolji model. A Švedska je država, kao što znate, koja nije
radila ništa osim mere držanja odstojanja. Zašto je važna mera držanja odstojanja? Pa to vam je važno za svaki virus. Niko ne želi da se zarazi od bilo kog virusa, pa kad su prehlada i grip, svi drže odstojanje. Prema tome, to je jedina mera koja je u stvari i bila potrebna. Šta su vlade sveta uradile? Zatvorile su zdrave nacije u kućni pritvor. Utvrđeno je sada, i ovo je nesporno, da preko 90% ljudi, a moguće čak i preko 95% ljudi, kad dobije virus, nema nikakve simptome. Znači, nikakve simptome. Manji broj ljudi ima blaže simptome, a retko imamo ljude sa težim simptomima. Ko je rizična grupa? Rizična grupa su stari i bolesni ljudi. Ljudi sa oslabljenim imunim sistemom. Prosečna starost ljudi koji su umirli je 80 godina. Oko 80 godina. Kad pogledate smrtnost u Evropi, verovatno ne znate ovo pošto se ne prenosi dovoljno, odnosno nije udarna vest u medijima, preko polovine svih umrlih u Evropi, to su desetine hiljada ljudi, su umrli u staračkim domovima. Znači, vlade Evrope, sveta, su dozvolile da virus uđe u rizičnu grupu, gde je onda smrtnost jako velika. Rizična grupa su stariji i bolesni ljudi. Znači, zatvorili su zdrave nacije u kućni pritvor, a nisu zaštitili stare i bolesne, a to je u stvari bio i glavni posao. I to je trebalo uraditi. U Srbiji, u jednom staračkom domu, u gerontološkom centru u Nišu, je umrla četvrtina svih preminulih u Srbiji. Pazite, četvrtina. Svaki dan u Srbiji umire 250 ljudi od različitih bolesti i različitih uzroka. Svaki dan 250 ljudi. Tokom sezone prehlade i gripa taj broj raste i do 350. Ne zatvaramo državu za to. Šta je posledica tih neodgovornih mera? Posledica je uništenje domaće privrede i otimanja sloboda i ljudskih prava svim građanima. I iz ovoga svega postaje očigledno da je cela ova histerija namerno izazvana. Virus jeste potekao iz laboratorije i očigledno je imao političke ciljeve i oni su ostvareni. I politički ciljevi najboljih možete sagledati čitajući knjigu 1984. roman George Orwella, to ono što živimo i to ono što gledamo danas. Meta svega ovoga je sloboda ljudi. Cilj je kontrola ljudi. Cilj je da se izgradi globalističko društvo bez suverenih država koje liči na Kinu. Kina je za globaliste model uspešnog društva. Kina sa dronovima koji slikaju ljude, rade prepoznavanje lica kroz kompjutere i dodeljuju ljudima bodove za dobro i loše ponašanje. Kina je zemlja koja ide ka čipovanju ljudi. Ne, ovo nisu teorije zavere, ovo vam direktno govore svetski moćnici, samo treba da ih slušate. Nemojte mene da slušate, poslušajte šta vam govori Bill Gates direktno iz njegovih usta. Znači, ovo je velika bitka za slobodu, i sloboda je ugrožena u celom svetu. U Srbiji ponajviše. Uvedena nam je diktatura i vlast nema nameru da vrati ljudima ljudska prava. Tako da će ovo biti borba za slobodu. Prvi korak je da svi zajedno shvatimo da ovaj virus nije toliko opasan, da se oslobodimo straha, da shvatimo da treba da čuvamo stare i bolesne, a da zdravi ljudi nemaju ni jednog razloga ni da nose maske, ni da nose rukavice, ni da se čuvaju od drugih ljudi. Treba da čuvamo ljude koji mogu da imaju ozbiljne posledice i mogu da umru od virusa, to su stari i bolesni. I da, postoje izuzetci, međutim, izuzetak potvrđuje pravilo i ne uništava se domaća privreda zarad toga. Proizvedena je svetska recesija. Ko profitira od svetske recesije, svake recesije? Pod jedan, to su banke, i pod dva, globalne multinacionalne korporacije. Oni profitiraju od svake svetske krize. Ko plaća cenu? Plaćaju građani, preduzetnici, domaće, porodična, mala i srednja preduzeća, poljoprivredna gazdinstva. Oni plaćaju cenu.
banke i velike korporacije dobiju samo priliku da prošire svoje tržište, da uklone konkurenciju i da postignu još veću dominaciju. Slična stvar i u Srbiji. Ekonomska politika ove vlasti i prethodne bivše vlasti je uništenje domaće privrede i zamena domaće privrede sa stranim investitorima koji otvaraju fabrike za jeftinu radnu snagu. Strategija vlasti, ne samo u Srbiji, na celom Balkanu, je da budemo kolonija jeftine radne snage za Nemačku, koja na Balkanu nastupa pod plaštom, odnosno u jagnjećoj koži Evropske unije. Evropska unija će izgleda aminovati i ove i ovakve izbore. Tragično je da imate situaciju u kojoj imamo zabranu okupljanja, ljudi nose maske po skupštini, nema gradskog prevoza, zabranjeno je penzionerima, zabranjeno je studentima, deci da se voze gradskim prevozom i kada ga budu pustili u petak, nego samo ljude sa radnom dozvolom i sa bus plus karticama. A govorimo o tome da treba izaći na izbore. Znači, ovo je potpuna farsa, ovo nije demokratija, ovo je pokušaj stvaranja privida demokratije i ovo je pokušaj kontrole ljudi. Da ponovim poruku koju imamo za kolege iz opozicije, za svu našu elitu, za medije koji su prenosili na naslovnim stranicama sve što vlast propagira je: osramotili ste se. 44 dana ste ćutali na državni udar, suspendovanje Skupštine i kršenje Ustava. 45. dan ste se setili. 45. dan. I polako počeli da pričate o tome. Onaj poslanik koji nije bio u holu Narodne skupštine nakon što je proglašeno vanredno stanje ne zaslužuje ikada više da bude narodni poslanik. Po članu 106 stav 4 Ustava Republike Srbije, nakon proglašenja vanrednog stanja Skupština zaseda bez poziva. Ovo je velika sramota za sve narodne poslanike koji su pogazili svoju zakletvu i nisu bili u Skupštini tada. Nemaju prava reč više da kažu o slobodi, moraju prvo da se izvine građanima. Nemaju reč više da kažu o vladavini prava ikada, pošto je nisu branili onda kada je bila najviše ugrožena. Poštovani građani Republike Srbije, vreme je da se probudimo, vreme je da odbacite strah i shvatimo svi zajedno smo prevareni i da postoji cilj za ovo sve što rade, a cilj je kontrola svih nas, vas i nas, otimanje ljudskih sloboda i prava i uvođenje diktature po modelu Kine. To je cilj. Tome se treba odupreti. Treba dobro promisliti i smisliti koje su mere dobre i koji način borbe je u stvari dobar protiv toga. Performansi ne funkcionišu. Ne možete performansima ići protiv vlasti kojoj je život performans. Sve što rade je performans. Ne možete se sa njima boriti tako što ćete ići ispod njih. Oni uvek mogu da se spuste dublje od vas. DB je to naučio. Mi smo pokušali performanse, imali smo jedno sviranje gitare u Skupštini. To ne funkcioniše. Jer mogu uvek ispod vas i kontrolišu sve medije i onda kontrolišu i poruku koju šalju građanima i to nije način. Moramo im se suprotstaviti ozbiljno, sa ozbiljnom građanskom neposlušnjošću i moramo se spremiti na maraton. Jer ovo nije sprint. Stvari ne mogu da se promene na brzinu. Moraćemo polako, korak po korak, ozbiljno, odgovorno i trezveno da vraćamo slobodu. Nisam verovao da će nam se ovo desiti, a mi se ponovo ulazimo u borbu za slobodu. Valja nam osmisliti bolji, pametniji put da osvojimo slobodu. U to ulazi i obraćanje glasačima SNS-a, koji su sad još malo zbunjeni, međutim i oni osjećaju da su poniženi, povređeni, da su im uzete slobode i da se neko iživljava nad njima.